Zahvaljujem, predsedavajući. Klub samostalnih poslanika svojim amandmanom traži da se briše član kojim se briše Direkcija za elektronsku upravu, odnosno smatramo da ona treba da ostane u postojećem formatu u okviru Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, ne samo zbog toga što ne znamo šta će s njom nadalje biti, ili je tako naizgled samo bilo do sinoć. Dakle, mi od subote pokušavamo da saznamo od predlagača, kolege Aleksandra Martinovića, šta će biti sa ovom Direkcijom za e-upravu i to uporno ne možemo da saznamo. Ja potpuno razumem da on nakon silnih vređanja na račun gospođe Brnabić krajem prošle godine nema nikakvu komunikaciju sa njom, ni u ovom trenutku kao resorne ministarke u tehničkoj vladi, niti kao buduće premijerke, ali su mogli oboje kroz neku bolju koordinaciju, komunikaciju da ozbiljno nastupe u parlamentu i pred narodnim poslanicima i otvoreno kažu šta će se desiti sa ovom zapravo strukturom koja se u ovom trenutku zove Direkcija za e-upravu, a ne da mi nadljudskim naporima u trpnom izuzetno stanju treba, slušajući sinoć, na primer, program televizije Pink intervju mandatarke Brnabić, da saznajemo šta će se desiti po ovom pitanju. Dakle, ja da nisam, kažem, nadljudske napore koristila da bi ispratila njen intervju i da bih shvatila na moje duboko razočaranje i žalost da se zapravo parlament preselio na televiziju Pink i da narodni poslanici koji raspravljaju o ovom zakonu i o ovim amandmanima treba na televiziji Pink od mandatarke da čuju šta će se desiti sa Direkcijom za elektronsku upravu. To je najveći poraz koji, mislim, ovaj parlament mogao da doživi i uz moje, kažem, veliko iznenađenje kako je ova dama uopšte pristala na tako nešto, držeći se ipak nekih etičkih normi koje zagovara. Dakle, ja sam sinoć od nje čula, ako to bude konačno do kraja ispoštovano, da će ovo njeno čedo, koje jeste Direkcija za e-upravu, da se seli zajedno sa njom kao nekom krovnom upravom za sva ministarstva i verovatno dobiti novi pravni status u okviru kancelarije, na primer, za elektronsku upravu. E, to je ono što mi treba da čujemo ovde od predlagača. Ja bih voljela da mi čujemo da li je to tačno, da li je informacija sa Pinka iz usta mandatarke Brnabić tačna ili je tačno to što smo mi dobili u radnom materijalu da ostaje lebdeće, da se zapravo samo gasi ova direkcija i da mi nadalje ne znamo šta će sa njom biti. Hvala.